U selu Zalaz je 7 km od Srebrenice. Danas će biti obeleženo ravno 30 godina od krvavog Petrovdana, od velikog masakra koji su tog dana u ovom srpskom selu izvele jedinice Nasera Orića koje su izašle iz Srebrenice. Tog dana u ovom selu ubijeno je ukupno 69 meštana, 37 civila, a 22 ratnih zarobljenika koji su odvedeni u Srebrenici. Svi su pobijeni i niko od njih se nije živ vratio u selo. Tog dana ubijena je Đuka Simić, starica koja je imala 65 godina. Ona je brutalno mučena, a pošto je njeno telo nađeno, na njemu je zabeleženo 16 rana od metaka, odnosno od noževa. Tog dana ubijena je i Rada Cvjetinović koja je imala 41 godinu. Ona je brutalno mučena na svom kućnom pragu, a njeno telo posle nekoliko dana nađeno je u jednom potoku blizu kuće. Tog dana ubijene su i baka Studenka, 92 godine je imala starica, i njena unuka Rada koja je imala samo 17 godina. Tog dana zarobljen je, surovo mučen i na nekoliko kilometara od Srebrenice ubijen i srebrenički sudija Slobodan Ilić. Za sve ove zločine niko nikada nije odgovarao. Naser Orić, kome je suđeno u Hagu, oslobođen je za optužbe za zločin, za masakr u Zalazju, navodno zbog nedostatka dokaza. Baka Stanojka Stanojević, koja je preminula pre nekoliko godina, pre desetak godina, pričala mi je u Zalazju na groblju kako je Naser Orić tog dana jahao kroz selo na belom konju i kako je zapovedao svojim bojovnicima: hvataj četnike žive. Danas će ovdje u Zalazju biti služen parasto svim pobijenim Srbima, a prilika je da se Srbi u ovom selu podsete i velikih ustaških zločina koji su se desili u leto 1941. godine, kada je veći deo Srba u Zalazju također pobijen. Da. A naši gosti ovoga jutra su Sofija Todorović, programska direktorka inicijative Mladih za ljudska prava. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Hvala vam, pozdrav. I advokat Zoran Živanović. Dobro jutro i hvala vam što ste došli. Evo, gospodine Živanoviću, da krenemo od vas. Da se prvo osvrnemo na ono što je bilo u toku jučerašnjeg dana. Evo, sada smo i od našeg kolege Zorana Šapića imali priliku da čujemo. Dakle, ponovo je juče u Potočarima nekako ono što se imalo priliku da čita u pojedinim medijima za Bošnjacima oplakivao čitav svet i njihove žrtve, a s druge strane, evo, na obeležavanju 30 godina od stradanja Srba nije bilo ni jednog ambasadora, niti zvaničnika bilo koje međunarodne institucije. Kako vi vidite takvu situaciju? Znate šta, to je već uobičajeno i to se dešava već decenijama, ne više godinama, nego decenijama. Jednostavno, to je takav odnos. Prema žrtvama pravi se razlike između žrtava jedne i druge nacionalnosti, što je po mom mišljenju neopravdano. Mm-hmm. Ali to postoji zapravo ne samo širom sveta, nego negde, ajde da se osvrnemo na to kakve poruke smo imali prilike da čujemo. Dakle, dok mi čujemo s jedne strane poruke da ima mnogo toga što može se promeniti na bolje, da se da šansa pomirenju, a šta je ono što vidimo na delu? Dakle, naročito kada pričamo o toj pravnoj strani svega ovoga što se dešavalo konkretno 90. Da vam kažem, lično, ja bar to što se zove pomirenje, što je jedna reč novog govora, ne verujem. To, ko se tu sa kim miri? Da li se miri, ne znam, rodbina nekog čoveka koji je poginuo sa ne znam kim, sa onim koji ga je ubio, iako ne zna ko je taj koji ga je ubio i tako dalje. Ja jednostavno u taj institut pomirenja, uopšte ne verujem. I ne znam u stvari kako bi to trebalo da izgleda. I ne vidim da se tako nešto uopšte dešava. Pa očito se ne dešava. Pa ne dešava se zato što je to nemoguće. Ali dobro, ako pričamo barem o toj pravnoj strani, da li je bilo šta tu, prema vašem mišljenju, ispoštovano do kraja? Dakle, s jedne strane imamo osude na, čini mi se, 700 godina kada je reč o ovim napadima, s druge strane za sve ono što se dešavalo, za stradanje više od 3000 srpskih civila i vojnika i Srednjeg Podrinja do danas niko nije kažnjen. Ne, fakat je da je Međunarodni krivični tribunal za bivšu Jugoslaviju vodio glavne postupke i uglavnom se koncentrisao na one zločine koji su izvršile srpske snage u Bosni i Hercegovini, a to isto važi za Hrvatsko, odnosno Kosovo. Mm-hmm. Tako da to je jednostavno bila takva koncepcija, takva postavka toga suda,
on je stavio u drugi plan zločine koji su, u kojima su žrtve bili Srbi i rezultat toga je ovo što sad imamo. Da, međutim, i sud u Bosni i Hercegovini je pravosnažno oslobodio Nasera Orića i sve ljude koji su bili negde po komandnoj odgovornosti u optužnici naznačeni kao oni koji su ubijali pre svega srpske civile od 92. do 95. I da li ima šanse, evo, Jolja je to pitala, da li postoji uopšte onda mogućnost negde za pomirenje i negde za zajednički život Srba i Bošnjaka bez tog bagaža iz 90-ih? Ja mislim da zajednički život bez bagaža iz 90-ih nije mogući. Mislim da nam je upravo zbog toga potrebno pomirenje. Potrebno je da znamo više jedni od drugima i da učimo jedni od drugima. Ja, za razliku, možda zato što sam mlađa, ne znam sad da li ima ikakve s tim, ja sam rođena 92. godine. I negde su generacije moje i mlađi od mene, ljudi sa kojima inicijativa Mladih za ljudska prava radi, negde dužni i primorani da zapravo vode sve ove razgovore i da pričaju o posledicama ovih sukoba bez da je iko od nas zapravo bio deo, učesnik ili na bilo koji način kriv za bilo šta što se desilo u mom slučaju trenutku kada sam ja rođena, u slučaju generacija posle 2000-ih po 10, 12, 15 godina pre nego što su oni rođeni. Ja verujem da je pomirenje moguće zbog toga što me to ubedilo moje iskustvo. Ja sam gledala generacije mladih ljudi koji su učili zapravo i o jednim i o drugim zločinima koji su zajedno sa njihovim kolegama iz Sarajeva, bošnjačke nacionalnosti, obeležavali zločin na Kazanima, ne znam da li ste za njega čuli isto zločin nad srpskim civilima za koje još uvek nemamo odgovorne. Oni su zajedno govorili o tome, organizovali akciju u centru Sarajeva, isto tako su zajedno pamtili žrtve bošnjačke nacionalnosti, isto tako smo razgovarali o opštom stanju 90-ih godina u ovom regionu, o raspadu same Jugoslavije i ja verujem da kroz činjenice i kroz zapravo način na koji učite mlade možete dovesti do situacije gde ti ljudi kasnije stvaraju odnose jedni među drugima koji kasnije garantuju da se sutra nikom neće ponoviti jedno Zalužje, jedna Srebrenica ili jedno Kosovo ili jedno Oluje ili bilo šta. To je prosto način u koji ja verujem zato što sam videla da, mislim, da radi. Kako. Ali očito neki kamen iz poticanja i dalje postoje. Dakle, mi vidimo politika. Kako sve to izgleda iz godine u godinu. Dakle, i kada je reč o ovom obeležavanju svega što se dešavalo, što je bilo juče i ono što će se dešavati danas, dakle, tu su uvek neke podele. Ko je prisutan, ko nije prisutan, da li su više podržali jedne žrtve ili druge žrtve. Uvek. I uvek postoji to. Uvek. Šta onda može da se uradi da toga ne bude i da naučimo da poštujemo žrtve sa obe strane? Samo ovo, nažalost, a to je ono što je najteže i to je ono što nikom ne odgovara. Ja se apsolutno slažem sa tobom da su podele sve prisutne, da mi čak i kada komemoriramo žrtve, mi napravimo nekakvu vrstu rata mrtvima. Ja mislim da je sa srpskim žrtvama, i to je nešto o čemu inicijativa Mladih za ljudska prava glasno govori, najveći problem što su srpske žrtve taoci državne politike. Zato što se one drže zatvorene, komemoracije nad njima, načini na koji se o njima govori je potpuno negde pod kontrolom države i služi zapravo za interes raznih političkih aktera koji zapravo imaju negde svoje duboko korenje još u 90-im godinama. Kako bih vam rekla, tu sad ima gomila nepravdi koja je nad tim ljudima učinjena, od toga da ne pričamo o nesaradnji, pa evo advokat može o tome više da govori, o nesaradnji sa Haškim tribunalom. Kad su svi slali dokaze, Srbija je odlučila da ne sarađuje i nismo zapravo bili aktivni učesnici u tim postupcima. Tribunal je osnovan 1993. godine. Do momenta dok smo mi počeli da sa njim sarađujemo i rešili da ipak nije pametno sve ono što smo do tog momenta radili, drugi već poslali tonu dokaza, pa kako bih vam rekla, onda sa Srbima šta ostane. Ali to je sve posljedice jedne kalkulantske politike u kojoj se konstantno gleda interes, gleda se da se zaštite oni kojima su ruke krvave na bilo koji način, a zapravo onda na kraju svega toga oni koji ispaštaju su ljudi. Naši zakoni, pa čak ni zakon o civilnim žrtvama rata u Srbiji, ne prepoznaje žrtve Oluje srpske nacionalnosti kao žrtve. To je nešto o čemu inicijativa Mladih za ljudska prava vrlo glasno govori. I to je taj pristup gde je lakše da jednu grupu ljudi koja o tome govori na jedan način, uhvatite se samo za segment, označite ih kao izdajnike i plaćenike, ljudi koji mrze svoju zemlju, koji, ne znam, valjda sam ja pala s kruške, nisam valjda odavde, označite ih tako i onda vi nemate problem. Vi ste spasioci, ovi su oni koji žele da učine nešto loše, a najčešće takve priče nemaju nikakve veze sa istinom.
Da. I onda sada kada je reč o toj saradnji konkretno sa Haškim tribunalom, to jeste bilo nešto što je godinama bila tema u javnosti i kako smo sarađivali, da li smo sve ispoštovali, da li je trebalo da ispoštujemo ili je trebalo da im se sudi ovde. Sada kada pogledamo sve te slučajeve koji neki su završeni, neki možda baš i nisu kako je očekivano, kako biste ocenili onda tu saradnju sa Haškim tribunalom i da li je to nama konkretno trebalo, značilo i kako je to uopšte sve izgledalo tih godina? Pre nego što vam odgovorim, samo bih se osvrnuo na ovo što je rekla sagovornica naša, moja. U vezi, vrlo je dobro što postoji ta inicijativa Mladih za ljudska prava i ti kontakti koje ostvaruju sa ljudima sa druge strane, mislim iz Bosne, iz Hrvatske ili ne znam već, iz kojih sredina. Da, da. Međutim, to je ono što ja govorim. To nije pomirenje. To su ljudi koji nikad se nisu ni posvađali ni oko čega. Tu nema razloga da se oko bilo čega oni mire. Oni su jednostavno ljudi koji sada imaju iste poglede, iste, nisu opterećeni nekim ideološkim, ja pretpostavljam bar nekim ideološkim opterećenjima i tako dalje, ali tu nije pomirenje. I u čemu se tu u stvari oni mire? Pomirenje postoji između žrtve i onog koji je učinio nešto. Znate, kada u banalnoj situaciji, kad čovjek udari nekog na pešačkom prelazu, pa su na nekoj ratnoj nozi, pa se posle toga nešto izmire nagode i tako dalje. Ali cijela ova priča je mnogo šira i od same žrtve i počinioca. Ovo je na nivou čitavog naroda. Dakle, to je onda... Pa kako se narod sa narodom miri, po Bogu? Kako? Pa kako će da žive zajedno? To je drugo. Oni mogu da žive zajedno, ali što se tiče toga da se mire nešto, šta to znači pomiriti se? Kako se jedan narod miri s drugim? Hajde. Oni će živeti zajedno, oni će sarađivati, oni mogu praviti razne saveze, mogu raditi... Evo, ja ću vam navesti... Samo ću da vam kažem, evo, sad ću da vam kažem jedan primer. Posle Drugog svetskog rata, Francuska i Nemačka su stvorila Evropsku uniju. 5 godina posle završetka neprijateljstva, gde su masovno ginuli jedni i drugi. Nije tu bilo nikakvo pomirenje. Nastao je jedan međudržavni sporazum i krenulo se nekim putem. I evo, došli su do ove tačke do koje su došli. Tako da mislim da je uopšte taj segment dosta opterećen nekim frazama, floskulama koje imaju jedno ispravno značenje i zbog čega uopšte nema nikakvih efekata već decenijama. Dobro, ali kada kažete... E, sada da vam pređem. Možete Haški tribunal, tako, htela sam da pređem na Drugi svetski rat i da uporedimo upravo to što ste rekli. Dakle, Drugi svetski rat se ipak završio sa nekim jasnijim podelama koje na koji način učestvovao u tim sukobima. Tako je, bili su neki procesi, sudski procesi. Ne, bili su i sada postoje sudski procesi. I ovde, i u Hagu, i u Bosni, i tako dalje. Pa sad, ko je zadovoljan, ko nije zadovoljan, to uvek tako biva. Sa svakom presudom. Što se tiče saradnje Srbije, odnosno ajde da počnemo od onog Savezne Republike Jugoslavije, tad je postojala ona, sa Haškim tribunalom postojala je jedna faza kada je Savezna Republika Jugoslavije potpuno ignorisala Haški tribunal, smatrala da je on nelegitimno stvoren, nelegitimno osnovan i nisu hteli nikakvu saradnju sa njim da uspostavljaju. I samim tim, naravno, nisu pomagali ni u dostavljanju dokaza, ni u dostavljanju informacijama, ni u istragama i tako dalje. Posle 2000. godine uspostavljen je i donet na kraju krajeva i zakon o saradnji sa Haškim tribunalom, gde je ustanovljeno njihovo, prvo je njihov rad na teritoriji Srbije i Crne Gore, odnosno Srbije, da kažemo sada, potpuno legalizovan. Oni su mogli da ovde vode istrage, oni su mogli da dobijaju određenu dokumentaciju i njima je ta dokumentacija dostavljena. Drugi, vrlo važan segment u postupcima pred Haškim tribunalom i stava države prema tome, to je odnos prema optuženima. Država je bila vrlo, vrlo rezervisana prema bilo kakvoj pomoći koju je trebalo eventualno pružiti odbranama tih optuženih, što se inače nije dešavalo sa državama u regionu prema optuženima koji su bili procesuirani pred Haškim tribunalom. Znači, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Kosovo, Makedonija i tako dalje. Taj stav je, Boga mi, bio dosta dugo na snazi, možda tamo do 2012. 13. godine, onda se to malo poboljšalo. Tu je promenjen stav prema tim ljudima.
ne u tom smislu da se njima pruža neka odbrana, ali im je omogućeno recimo da obezbeđuju dokaze za svoju odbranu, da finansirane su recimo njihove potrebe u tribunalu, onda olakšavan je kontakt, njihov kontakt sa porodicama u smislu putnih troškova i toga. Tako da je sa te strane to malo olakšano. Međutim, saradnja sa tribunalom je ostala. Dakle, tribunal je dobio od Srbije ono što je tražio i što je hteo. Drugo je pitanje koliko je Srbija bila tu aktivna. Drugim rečima, koliko je ona tražila dokaza koje bi dostavila sama tribunalu na svoju inicijativu, posebno u ovim procesima gde su bili optuženi neki ljudi. Ali, gospodine, evo sad pričao je gospodin Živanović o Haškom tribunalu i, okej, njegova negde teza je da je pomirenje prilično šarena laža, ako sam dobro mogao da razumem. Međutim, i jesmo svedoci da su od predsednika države pa različiti generali, nama je skoro ceo državni vrh bio u Hagu, opet sa druge strane, negde pre svega hrvatski funkcionalni nikad nisu tamo dospeli. Sad, kako mladima objasniti da je jedna država isporučila sve svoje, one koji su bili odgovorni, odnosno za koje je sam tribunal smatrao da su odgovorni, a da druga strana to nije uradila? Ja samo moram da se nadovežem na jednu stvar koja je delimično tačna, vezana je za primer Francuske i Nemačke. Zapravo saradnja i međudržavna saradnja potpada pod jedan od mehanizama pomirenja, napisano je baš dosta knjiga o tome, a između ostalog Francuska i Nemačka imaju kancelariju za saradnju mladih koja zapravo služi za pomirenje po uzoru na koju je napravljena i naša regionalna kancelarija za saradnju mladih koja je međudržavno jedno telo koje će se baviti zapravo razmena mladih jer oni imaju oko čega, nažalost, da se mire, iako se lično nisu svađali, ili ako ja mislim da je Srebrenica izmišljotina, a neko misli da su svi Srbi zločini, složit ćete se da tu nema ni priče, ni odnosa, ni bilo čega. Tako da to je samo što se tiče tog dela priče. Što se tiče Haškog tribunala i načina na koji je presuđivano, znate kako, s jedne strane, ljudi srpske nacionalnosti su učestvovali u tri rata. Sve drugo, pa imali smo Srbe u Bosni, imali smo Srbe u Hrvatskoj, imali smo Srbe na Kosovu. Država Srbija je evidentno sa svojim strukturama, određenim resursima pomagala tri rata. Tako da s jedne strane mislim da to malo rešava taj problem što brojčano više, što ovih manje. Ja generalno mislim da je, mislim da postoji jako puno kritika vrlo opravdanih na račun Haškog tribunala o kojima apsolutno treba otvoreno da se razgovara, ali s druge strane mislim da razgovor o tome šta više, šta manje nas neće nas dovesti u pravom smeru. Ja mislim da Srbija treba da intenzivira svoj rad u okviru tužilaštva za ratne zločine. Mislim da saradnja sa drugim državama po pitanju procesuiranja i da bolji međudržavni odnosi će dovesti do toga da više ljudi odgovara za sve one zločine. Mislim, kao neke stvari su vrlo jednostavne. S druge strane, ja mislim da zaista svi oni koji jesu osuđeni, to može advokat da me ispravi ako misli da ja grešim, ali na osnovu presuda, mislim, ja sam pravnica igrom slučaja, na osnovu presuda i svega ti ljudi zaista jesu odgovorni. I ja mislim da s jedne strane, kako bih vam rekla, to treba da bude samo plus Srbiji. Mislim, ja jesam s jedne strane i ponosna donekle što je toliko ljudi koji su bili bez obzira što su pripadnici naroda iz kog ja dolazim. Dobre, da, pričamo o pojedincima, ne pričamo o čitavom narodu. Upravo o to, mislim, upravo o tome reči. To je mnogo važno to što si sad rekla, jer mislim da tu zapravo leži ključ. Ja mislim da je važno da svi oni odgovaraju za ono što se desilo, jer ja ne želim, niti želim da bilo koja druga mlada osoba u Srbiji ili neko ko apsolutno nema nikakve veze s tim, je dužan da nosi njihovo vreme. Jasno. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor.